Pozdrav ljudi, danas sam odlučio da pokušam da napravim svoj najveći upgrade ikada. Šta to znači? Ući ćemo na Hellcase i pokušat ćemo da otvaramo, otvarat ćemo neke od skupljih kutija i iz tih skupljih kutija uzet ćemo sve skinove, staviti na upgrade i pomoliti se da dobijemo neki upgrade od 1000, 1500 dolara, 2000, nemam pojma, ali to će biti moj najveći upgrade ikada. Tako da, ukoliko ste za malo zezanja, budite obavezno tu, lajkujte ovaj klip, subscribeujte se, kliknite na link u opisu ovog klipa Hellcase Rema, imate 0.7 centi i bonus 10% depozit bonusa na njihovom sajtu. Naravno, ukoliko nemate 18 godina ili nemate para da ovo priuštite, nemojte to da radite, gledajte mene kako gubim pare, to je lakše mnogo nego da to radite vi. Svakako možete neke od ovih skinove da osvojite na mojim streamovima. Ukoliko budete tamo na 200-250 lajkova, na svakom streamu dajemo neki skin. Tako da, ajde mi da pređemo da direktno u video, da imat ćemo da... Nekad se posvađam sam sa sobom, sa mozgom i to, ali da, krenut ćemo da otvaramo neke kutije, sad ćemo da nađemo neku kutiju koja može da bude, dobro, imamo 740 dolara, ova košta 120, tih možemo da otvorimo 6, jel da? 6 puta 2, 120, 720, može. Otvorit ćemo ovih 6 kutija, naravno, postoji šansa da dobijemo noževe, postoji šansa da dobijemo ove skinove, nisu svi vredni 120 dolara, zato i ovo jeste jedan veliki rizik, ali nadam se da ćemo moći da sve to neko pretvorimo u veći profit. Tome se najviše nadam, tako da, ajde da pokušamo pa da vidimo da li će nešto da se desi, da li će nešto da nas pogodi ovde. Ajde, braću, 120 dolara prva kutija jeste skupa, tako da obavezno podržite brata Hellcase Rema, nemojte da se zajavavate. Idemo sa prvom kutijom. Da vidimo, da li može neki nožić da padne možda... Vulkan, hoću Vulkan! A neće Vulkan da da, brate, Red Laminate. Okej, nije loše, Battle's Card, ali 100 dolara, svakako to će da ide na upgrade, za sad je dobar početak. 100 dolara, 20 dolara manje nego ovo, ali i dalje nismo zadovoljni ovim. Idemo sa još jednom kutijom. Da vidimo da li može, jao, vidi koliko je blizu Brightwatera. Sandstorm, AUG, 63 dolara, dosta manje nego što košta kutija. To je već 50% samo od cene kutije, što nije baš idealno. Nije baš idealno ako mene pitate. Doduše, kao što smo rekli, ovo je rizik. Imamo 100 dolara i imamo 50 i nešto, znači 150 dolara već imamo za upgrade. Gledamo da nađemo negde do 500-600 dolara sve ukupno iz ovih kutija. Tu će upgrade nekde da bude oko 900 dolara, 1000, vidjet ćemo šta ćemo da pokušamo i kako ćemo da pokušamo. Ali, da vidimo, otvaramo još jednu kutiju, treća kutija. Možda se padne neki nož, uf, dead by kid. I ovo kad vidim, brate, tačno znam da je loše nešto, tačno znam da nema mnogo para. Oooo, šta? 300 dolara za Dead by Kitty. Au, druže, kakav skin. 300 dolara smo dobili ovde. Znači, ovo može da bude ozbiljan upgrade. Ovo će da bude ozbiljan upgrade. Imamo još 3 kutije da otvaramo. Imamo još toliko para za 3 kutije. Bože, kakav će ovo upgrade da bude. Vulkan! Battle's Card, Vulkan, ali mislim da je Vulkan i dalje skup. Nije, brate, 100 dolara, zašto sam mislio da je Vulkan i dalje skup? Okej, 100 dolara, za sad imamo 150, 250 i 300, 550 dolara, imamo još dve kutije, znači postoji mogućnost da ćemo imati dosta za upgrade. Containment Breach, on, kako beš, on beš oko 200 dolara. 53, Battle's Card. Baš sam razočaran. Ovde sam baš razočaran. I ostalo nam je još jedna kutija. Da vidimo da li može... Golden Koi! Ili beše dobar taj skin? Ne znam koja je cena, ali crven je i zlatan. I 97 dolara. Sad onaj najgori deo, braću. Sad onaj najgori deo, a to je staviti sve ovo na upgrade. Imamo...
709 dolara na upgrade. Pokušat ćemo da dobijemo Tiger Knife. Tiger Knife, Tiger Tooth Talon. 54%. Na desnoj strani, ostaćemo na desnoj strani da pokušamo da dobijemo. Imamo još 20 dolara, da li možemo tih 20 dolara da stavimo? Možemo. Da, stavili smo sve da povećamo našu šansu za desnu stranu da nam da Talon. Ako mi da Talon, ovo će da bude možda najskuplji skin koji sam osvojio na Hellcase-u. Ajde, molim te Bože, daj ovaj Talon. Daj Talon. Daj Talon! Ne. Ne, brate, kako se ovo desilo? Kako se ovo desilo, brate? Pa bilo je ovoliko blizu, brate, ovoliko blizu! 700 dolara su isparili, brate, 700 i nešto dolara. Isparili su. Bukvalno su isparili. Uff. Pa, eto o čemu pričam. Nema kockanja ukoliko ne možete da priuštite i da podnesete ovaj gubitak. Jer ovo je ozbiljna cifra. Mislim, ovo je da bude ozbiljna i da sam dobio. Ali nisam dobio jer... Šta da se radi? Nisam dobio. Možda u sledećem klipu. Svako je bilo zanimljivo, iskreno. Malo me drma adrenalin ovako kad pokušam neke stvari. Nadam se da vam je klip bio zanimljiv. Lajkujte, subscribeujte, svi imate u opisu Discord i tako to, kod, sve što vas zanima. Mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!